Evropska perspektiva zemalja Zapadnog Balkana suštinski je uticala na unapređenje regionalne saradnje i rešavanje otvorenih pitanja dijalogom, rekao je premijer Ivica Dačić na Bledu. Posebno ohrabruje uveravanje partnera iz Hrvatske da nerešenim bilateralnim pitanjima neće blokirati niti uslovljavati susede na njihovom putu ka Evropskoj uniji i da će biti među najglasnijim pristalicama nastavka proširenja Unije. Da, ovaj stav Hrvatske posebno ohrabruje i, rekla bih, posebno iznenađuje. Hrvatska inače mnogo voli da nas sapliće. Neće biti mirovnog sporazuma Srbije i Kosova, kazala je Jadranka Joksimović, ministarka za evropske integracije, i dodala da neće biti zato što se unapred zna šta bi bio krajnji rezultat, a Srbija ne želi da učestvuje u tome. Dobro je što je Srbija stigla do faze u kojoj može otvoreno da kaže da ne želi da učestvuje u nečemu što joj ne odgovara. Šta ćemo ako Putin izbaci banke, pitaju se Austrijanci. Prema Privrednoj komori Austrije oko 55.000 radnih mesta direktno ili indirektno je povezano s trgovinom s Rusijom. Dosadašnji ruski embargo na uvoz namirnica doveo je do pojedinačnih gubitaka. Mnoga preduzeća, međutim, pogađaju indirektne posljedice poput oslabljene privrede i smanjene vrednosti rublje. I tako svakodnevno zakuka neka evropska zemlja žaleći se na Putina. A on se ne obazira jer je preokupiran time kako će Rusija postati vodeća svemirska supersila. Pronađen lekar optužen za žutu kuću. Reč je o turskom lekaru Jusufu Somnezu koji je lociran u Holandiji. Na osnovu saznanja kojima raspolaže tužilaštvo za ratne zločine u Beogradu, Somnez je učestvovao u transplantaciji organa otetih Srba, Roma i nelojalnih Albanaca u žutoj kući na Kosovu i Metohiji. Biće da je pravda ipak dostižna, iako spora. Prosječni bruto mesečni prihod švajcarskog domaćinstva između 2009. i 2011. iznosio 7.982 evra, što je svrstava na treće mjesto posle Norveške i Luksemburga. Pa onda sledi pitanje, možete li da zamislite da mesečno imate 8.000 evra? I odgovor, izvinite na neinventivnosti, ali stvarno ne možemo, a i ako pokušamo, moglo bi da nam se smuči. 33-godišnji Ito iz Beograda se dosetio kako da zaradi pare, pa je preko internet sajtova davao oglase u kojima je tražio radnike za privremeni rad u zemljama Evropske unije. 70 njih se napecalo i preko Postnet poštanske usluge uplatilo novac. Taj gospodin Ito se dobro dosetio kako da ne radeći ništa zaradi. Nisu mi jasni oni, a 70 ih je, koji su slali novac poštom nekome koga su našli na internetu. Pa jesmo li zaista do te mere naivan narod, da ne kažem neku grublju reč, ili smo do te mere bedan narod, pa nam beda blokirala mozak? Večeras je palilulsko veče, tradicionalno i lepo kako su ga njegovi palilulci zamislili. Biće pesama, igara, priče, biće ića i pića, svega će biti. Ne mora baš svega da ima. Moglo bi kiše da ne bude, da se strpi malo i pusti palilulce da uživaju kako su navikli. Uostalom, što nije padala za vreme filmskih susreta kako je tradicionalno činila godinama unazad? Čovjek se može mnogo toga odreći, samo ne ljudi, i mnogo toga zaboraviti, samo ne svoje korene. Zato Nišlije imaju svoje palilulsko veče, da budu sa ljudima i da sačuvaju prošlost.